moje pitanje je, što se tiče vašeg rada na sebi, da li ste zainteresovani ili posvećeni? Koliko od vas je zainteresovan? A koliko vas je posvećeno? Posvećenost je ono što će vam doneti promenu. Jer kada smo posvećeni bilo kom poslu, znači da smo sve svoje resurse u tom pravcu okrenuli. I bez obzira na sve, ja ću uraditi sve što treba da to sprovedem do kraja. To znači posvećenost. Ovde, za lični rast i razvoj, vam je potrebno da budete posvećeni tome. To će vas držati da budete na tom putu sve dok ne budete dovoljno ojačali, da budete spremni da sa svim izazovima koje vam dolaze u životu znate kako. Znate na pravi način da se nosite, na pravi način da odreagujete pre svega. Zato vam je posvećenost potrebna. I onaj Novak Đoković, nije on bio zainteresovan za tenis. On je bio posvećen tenisu. I bio je spreman zbog toga što je bio posvećen tenisu da se odrekne svega što je trebao da se odrekne. Da uloži rada, truda, energije, vremena, ko zna čega što mi znamo i ne znamo. Da bi postao to što je postao. Ali isto tako mogu da vam kažem da svako od vas može da bude Novak Đoković u onome što on voli da radi. Samo ako na isti način budemo posvećeni tome. I uložimo isto vremena, isto rada, isto odricanja koje su negde potrebne. U svima nama leži taj potencijal. Zato i kažem i zato i znam da smo svi mi veličanstveni.